Što me svi me nervirate, ti me nerviraš, na posao me nerviraju, nervira me televizija, ne mogu više da izdržim. Čikano, smuke marbeljano, malo sam se zgrano, sa fanke cigano. Javlja se stalno neki ženski glas. Evo iskreno mi recite, jer ja vama ličim na homoseksualca? Pljas, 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 pljas. A i, kažem, podržite rad kanala u vidu neke simbolične donacije, podržite Boška donaciju, kako neki kažu. Tako da, eto, nemojte da se stiskate slobodno, nemam ja problem kako me zovu, tako da, eto, neka bude barem tako. Ako već nazivaju me tako, dajte bar da nastavimo tradiciju toga da bude da je tako. Zato toliki napadi na mene, zato i otvaranje lažnih profila, da sam ovakav je, sve znam ja to, sve to meni jasno. Ali opet kažem, meni je sve to reklama i hvala im na tome. Samo vi otvarajte profile, super, što više profila, to bolje. Jer tako će više ljudi saznati za mene i tako će više ljudi skontati da vi koji otvarate profile da ste u stvari degenerici. Ako me pratite, ako me podržavate, ako me dugo gledate, ako razumete šta radim, razumete šta pričam, molim vas kao Boga, nemojte da mi šaljete na mailove budalaštine od raznih bolesnika koji su otvorili kanale gde će mene pljuvati i iznositi razne gluposti o meni. Ljudi, mene to ne interesuje, shvatite to. Jer ima mnogo pametnijih stvari kojima ću ja da se bavim, a ne da se bavim nekim idiotom tamo koji je otvorio kanal i seče moje klipove i objavljuje ih. Pljas, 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 pljas. Mene ne zanima šta ko objavljuje o meni. Mene to ne interesuje. Da se ja bavim i da dajem značaj tamo nekom Indijancu koji je napravio kanal sa mojom slikom i objavljuje isečke, ne znam, moje i ko zna šta radi što se tiče tih isečaka. Normalni ljudi to neće da gledaju, neće da prate. Znaju da to nije moj kanal, da su to neke budale. Lakše vam je ovako da vi lajete po vašim tim malim kanalčićima koji ne znam da li imaju 5-6 pratioca. I to da li imaju, i to je pitanje. Jer ko će to da prati? Koga interesuje šta vi baljezgate? Nikoga. Ali dobro. Ajde, dole, zikam, idemo, do jaja. Jeste stvarno glupo, mada taj hejt na netu, ko sa bađunom, to kad krene nestaje. Staje, burazeru, staje kad vide da ti ne reaguješ i kad vide da nema efekta to što rade, oni batale. Ja opet kažem, da meni to smeta. Ja kao neko ko ima ugovor sa YouTube-om, ja znam kako da se obratim YouTube-u i da ugasim te kanale. Ali meni to ne smeta. Meni ne smeta to. Lažno predstavljanje, upotrebio si moje slike, upotrebio si moje klipove, u roku od par sati tog kanala neće biti više. Ali ja to neću da radim.
A shvatite jednu stvar, da oni tako dižu algoritam na mom YouTube kanalu sa tim glupostima. A i vi znate da ne možete vi da dostignete uslove za ugovor, jer uslove za ugovor trebaš ti da skupiš određen broj pratioca, pa određen broj sati gledanja i tako dalje i tako dalje. To su kažem pacovi, miševi, bubašvabe koji pljas, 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 pljas. Ako bilo šta, prvo što imam slike od pojedinih ljudi koji su upisani kako su upisani, iskreno jedva čekam da se sretnemo negde, pošto oni znaju kako ja izgledam, a ja nisam znao kako oni izgledaju, pa sam onda dobio slike od tih ljudi, sad znam kako izgledaju i baš mi je onako želja da se sretnem sa njima, tako da samo vi nastavite da serete kao što serete. Tako da mi je jako drago da znam sad i ja kako vi izgledate. A vi kad biste znali, vi koji me pratite i gledate, vi kad biste znali kako izgledaju ti beskičmenjaci, na šta liče ti pacovi, bilo bi vam jasno zašto hejtuju i zašto rade te stvari. Zato što su pre svega ružni, nikakvi, odvratni, verovatno u životu devojku nisu imali, a ove devojke verovatno momka u životu nisu imale. I jasno mi je zašto to rade. Kad sam video na šta liče, meni je jasno zašto to rade. Jer verovatno i ja da izgledam kao oni, verovatno bih i ja to radio i ponašao bih se kao oni. Najverovatnije, jer ja da sam nezadovoljan sobom, da sam nezadovoljan svojim životom, i ja bih verovatno to radio. Blam, blamčina, blam, blamčina, blam, blamčina. Pljas, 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 pljas. Svako, ali svako od nas je imao neke grehe u životu. Svako. Počevši od alkoholizma, pa se tuko dok je bio pijan, do narkomanije, svega i svačega, lopovluka. Nije lepo to što lažeš. Tako da, ali nećemo da se bavimo time. Kažem, ja ću, pošto trenutno nemam računar, a preko kamere i preko telefona ne mogu da uradim ono što treba, čim budem došao do računara, ja ću da ugasim te kanale, vidjet ćete, ti kanali će nestati. Samo zato što postaju bezobrazni. Ništa drugo, meni ne smeta to što oni seku moje klipove i što kače to što kače, ne smeta mi. Nego već postaju bezobrazni, već provociraju bez veze. Niko ne radi ništa za džabe, da se ne lažem. Niko ne radi ništa za džabe, svako dobija novac za nešto što radi. Osim što eto imate ove poremećene likove koji seču klipove pa kače klipove i prave tu neke budalaštine za džabe. Ne znam šta imaju od toga, ali dobro. S tim što kažem, pošto već počinju da malo preteruju sa nekim stvarima, morat ću da pošaljem mail YouTube-u, pošto sam ja partner YouTube-a, da se ti kanali sklone, jer definitivno lupetaju gluposti više nego što bi trebalo. Pljas, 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 pljas. Ali kažem, pošto sam ja partner YouTube-a, a ovi mučenici, oni šta skupe, 40, 50 do 100 pratioca ako skupe i to je to. Po vašim tim malim kanalčićima koji ne znam da li imaju 5-6 pratioca. A ja, pošto sam partner YouTube-a, imam mogućnost da ugasim te kanale i kažem, samo da dođem do računara i ja ću da ih pogasim.
jer ne vredi, vidim da ljudi preteruju, mislim, rade neke stvari koje nisu normalne. Mene ne dotiče, mene baš briga. Ali dotiče ljude oko mene. Mene stvarno ne dotiče, uopšte me ne zanima, ali ljude oko mene to dotiče. Ništa, brate, ništa. A definitivno sam rešio da te kanale pogasim i to ću da vidim u što kraćem vremenskom roku, da se obratim YouTube-u, da se ti kanali sklone, pošto su već počeli da preteruju, mislim, skidaju moje klipove. Ljudi, snimajte vi vaše klipove pa me blatite, a nemojte da koristite moje klipove. Šta ja da im radim? Ja ne mogu nikome da zabranim, nemoj da gledaš ove lažne kanale. Gledajte bre, gledajte. Gledajte slobodno, slušajte tamo ono što je namešteno, što su isekli sve, što su napravili idiotizam. Nikakav problem nije. Samo ne znaju jednu stvar. Ne znaju jednu stvar. Ako kojim slučajem, a to toga nema ništa, ako kojim slučajem ti lažni kanali dostignu mogućnost za ugovor od YouTube-a, istog momenta njima se gasi kanal zato što su koristili moje klipove. Autorska prava. Istog momenta njima će kanal biti ugašen. Oni to ne znaju. Ja ću da ugasim te kanale, vidjet ćete, ti kanali će nestati. Ja ne mogu da ubedim neke ljude u suprotno. Takvi kanali ne može da skupe više od 100 pratioca. To je smešna cifra. I meni je nebitno što ti nekih 100 ljudi gleda. Da li gleda, da li ne gleda, ne znam. Nije mi ni bitno. Ali šta da radimo? To je tako kako je. Ja ne mogu da idem sad svakom ponaosob da nemoj da gledaš taj kanal, nemoj da gledam. Ne bre ljudi, gledajte vi taj kanal slobodno, pratite taj kanal, uživajte u tim glupostima, slušajte te budalaštine. Nije lepo smejati se tuđoj nesreći. Pljas, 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 pljas. A pustite bre, to su degenerici bre, pa što se opterećujete i dalje oko toga? Ja kažem, ja nisam snimao mjesec dana, nisam ni morao da snimam, toliko su se ljudi bavili mojim imenom, ljudi su bolesni, ali dobro, ja sam to ukapirao za ovih par godina, tako da uopšte mi to ne smeta, mislim. Ali imate dosta klipova o meni gdje su se ljudi bavili i zanimali mojim imenom, mojim klipovima. Samo dobro, oni nikad neće sva sreća dostići, mislim sva sreća, ja bih volao da dostignu, da potpišu ugovor sa YouTube-om i tog momenta će im kanal biti ugašen zato što su koristili moje klipove sve. Katastrofa. Hvala ovima što su snimali o meni, iako ja nisam snimao, hvala im što su mi pravili reklamu besplatnu. To što su snimali gluposti o tebi i meni, pa ja ne znam ko su ti, nije mi ni bitno ko su, opet kažem, ne snimam ja od juče pa da mene to dotiče, mene stvarno to ne interesuje, mogu da priču šta god hoće, da prave klipove. Ne mogu, brate, ja ovo, ne mogu, brate, ne mogu. Pljas, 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 pljas.
Ja ne znam da li nekome su više klipova pravili kad je prestao da snima nego meni, ali meni to super što... Ja ću da ugasim te kanale, vidjet ćete, ti kanali će nestati. Meni to jako interesantno, nego kažem nisam gledao, nisam ulazio pogotovo na te kanale poremećene, mislim, gdje ljudi skidaju moje klipove i kače tamo šta kače, ne znam ja šta kače. Ali super, ako neka snimaju, neka prave ankete, meni je to ekstra. Ne shvataju da tako mi samo šire ime, čak i ko nije čuo za mene, on je čuo na taj način.